9 6 PSM i 9 4 QV, ali na 10 giga ovaj put. Direkt. Izvoliš ga. I ja se zahvaljujem na mikrofonu ovaj, je. QV, PSM, direkti se bez oblaka, bez ičega i malo kiše u eteru. A ja te nemam s tim, snimite. Mrak mi je vani. Dobro, ja sam upalio struju ovdje. Ja sam upalio struju, evo. I tu mi je transferter za 24, ali ga nije pripaljen. Evo tako, super, odlično. Ništa, možemo probati sad još, ako hoćeš,